Svega 15 radnih dana ostalo je maturantima do kraja školske godine. Ti posljednji dani neretko se troše na razgovore o predstojećoj maturskoj večeri. Za gimnazijalce proslava će biti održana 12. juna u restoranu Bela Vila i do te noći potrebno je dosta toga uraditi. Smisliti izgled haljine, frizure i zabrati cipele, torbu. U ovom odjeljenju gimnazije Dušan Vasiljev kažu da će se potruditi da se skromno ali prikladno obuku. Ja što se tiče tog jednostavno želim, ništa posebno, haljina da bude jednostavno elegantna, u nekoj boji koju nismo do sada, ne, ni neka crna boja ili nešto tako, da se primeti, šminka, što se meni tiče isto jednostavna, ne planiram da potrošim nešto mnogo para, da dajem za to toliko mnogo novca, jer mislim da nije potrebno, nego potrebno se osjećamo lepo u našoj haljini, ja ću šiti verovatno neku moju ideju, tako da jednostavno, ništa posebno. Još nisam ništa kupio i ne znam šta ću kupiti, to će verovatno biti u posljednjem trenutku. Nemaš nikakvu ideju, hoće to biti neka elegantna? Biće neki sportski sako i pantalone i to je to otprilike. Pa polako su krenule. Pa šta je to sve što je potrebno uraditi do tad? Pa mislim, ne bi jako da preterujem, ali uglavnom treba da nađem haljinu, šta ću obući, malu frizuru da se vidim šta ću i tako. Smislila nešto u glavi već kako bi to trebalo da izgleda? Pa jesam, ja sad nadam se da ću uspjeti da pronađem baš to što sam osmislila. Ja ću samo sebe da šminkam, što se tiče frizure to još nisam smislila, to i te vidim. Ali samo sebe ću, mislim, znam lepo da šminkam i onda ne bi da trošim džabe pare. Većina naših sagovornika će u pazar maturske garderobe u neki od većih gradova. Verovatno neće biti u Kikindi. Ne mogu da nađem svoje veličine uglavnom u Kikindi. Treba se dogovorim sa mojima da me vode u Beograd pa da vidimo, ako ne tamo, ne znam, nadam se da ću naći tamo. Iako je važno da garderoba te noći bude drugačija, elegantnija i posebna, dobar provod je ipak najznačajniji u maturskoj noći. Sigurno da znači puno i da bi volili da to ostane negde nama u pamću, da se uvijek sjetimo lepo te večeri, da nam je bude lepo, da budemo zajedno, da nema tih svađa i da se slažemo možda i neki prvi puta, neki kao i uvijek. Osim garderobe, za samu proslavu trebalo je izdvojiti 1800 dinara. 3000 dinara koštalo je fotografisanje, izrada albuma i panoa, tu i završna žurka, pa posle i after party i dodatnih 1750 dinara. Sve ovo je enorman trošak za roditelje, ali obzirom da se radi o veoma bitnom događaju u životu njihove dece, za to se uglavnom ne štedi.